Danas pravimo grašak sa piletinom. Ovaj će jesti i ko ne voli. Narandžasto, žuto, zeleno. Znači, ukusno, miriše, puno boja, kako prija. Šokirao sam stomak. Za početak, crni luk. Da se prodinsta, da pusti svoje sokove. Ja odmah volim da dodam i beli luk. Znači, povremeno mešanje. Idemo na piletinu. Krupnije, sitnije, kako god. Malo soli, bibera obavezno. Slatke mrvene paprike. Prodinstamo. Šajgarepu ću samo ovako na sitno. Krompir u sebi ima skrob, tako da na kraju ne moramo toliko brašna da stavljamo pri zapržavanju. A odmah stavljamo i grašak. Nalijemo i ostavimo da se kuva. Za to vreme može malo i da se odmori. Ovog puta pijem džin, svoju ličnu proizvodnju. Džin Cuisine. Jako lepa citrusna aroma, ko bi rekao, grašak i džin. Živeli. Pravio sam hladnu zapršku, brašno, voda, mlevene paprike, mirođiju koju sam svakako teo da ostavim za kraj. Dobro promešao, grašak je gotov, znači ukusno, miriše, puno boja. Da probamo da imamo šta smo radili. Posle svega što sam pojeo ove nedelje, ovo je sad top leglo.